Na parkiralištu kod robne kuće Beograda radi se nivelisanje i zamena postojećih sloja asfalta i obeležavanje horizontalne signalizacije kako bi se povećala bezbednost saobraćaja i samih korisnika parkinga. Pored toga, biće uređena kišna kanalizacija i obeležena mesta za invalide. Prema rečima nadležnih iz javno-komunalnog preduzeća Šumadija, u planu je i sadnja novih sadnica i zamena dotrajalih i bolesnih stabala. Uradit ćemo novi režim saobraćaja unutar parkirališta, tako da ćemo imati razdvojen ulaz od izlaza na parkiralištu, što će omogućiti bezbednije kretanje svih korisnika parkirališta. Uradit ćemo sve ove radove kompletno o trošku preduzeća, znači sopstvenih sredstava, sa sopstvenom mehanizacijom i ljudstvom. Očekujemo da radove završimo do 10. maja. Ono što je važno, dobit ćemo i nekoliko novih parking mesta sa ovim kompletnim uređenjem u okviru postojećih gabarita parkirališta, tako da verujem da će i zadovoljstvo korisnika svih u gradu biti veće kada ovo parkiralište ponovo pustimo u rad, znači sve u cilju zadovoljenja potreba naših sugrađana i poboljšanja kvaliteta. Rekonstrukciju parkirališta kod robne kuće Beograd finansira i sopstvenih sredstava javno-komunalno preduzeće Šumadija, koje izvodi kompletne radove. Nakon rekonstrukcije bit će povećan broj parking mesta, pa će parkiralište moći da primi oko 110 automobila. U planu i programu ovog preduzeća, kao jedan od pet velikih projekata, je izgradnja nadzemne garaže na lokaciji kod Srca. Prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća Šumadija Nemanja Dimitrijevića, radovi bi trebalo da počnu u ovoj godini.